Rekonstrukcija sunčanog keja trajaće 115 dana. U javnom komunalnom preduzeću Put, koje je izvođač radova, očekuju da će uz odgovarajuće vremenske prilike uspeti da ispoštuju ovaj rok. Prvo što radimo jeste izvođenje radova na okretnici na ulazu u Štrand, gde je predviđeno da se urade pešačke i biciklističke staze, a nakon toga kreću radovi levo i desno od ulaska u Štrand, gde je predviđeno da se uradi trim staza za trčanje, pešačka staza i biciklistička staza. Na keju od Štranda do Mornarice i sa druge strane od bulevara Cara Lazara napravit će se pešačka, biciklistička i staza za trčanje. Trim staza biće presvučena mekšom masom tartanom, dok će se biciklistička staza pokriti asfaltom. Ovo sad prave ovaj put ovde, prilaz pešaka, i to bi bilo najbolje da ima pešačka zona, da ne idemo po asfaltu, ne, po putu, mislim. Radi se, vidi se da se radi, a sad koliko je to pametno raditi, ne znam. Taksi stajalište su nam uništili, gde će mi stojati, ne znam. Kad gleda svakde se negde nešto radi, da li to na keju, da li to u gradu, jedino malo slabo zalaze u sporedne ulici. Tamo ima i rupa i svega, i baš šta može. Rekonstrukcija keja počela je 2009. U prvoj fazi izgrađen je viši nasip uz Dunav. Napravljene su nove staze do kanala Dunav-Tisa-Dunav. Renovirana su i dva autobuska stajališta i postavljene nov urbani mobilijar.